I dobro, da krenemo onda lepo, onako domaćinski. Ja i moj primate, dobar drugar Buca Aleksinac, koji upravo trola na top sa Vayne. Nadamo se da neće mnogo da istroluje i tako to. Ti taj Jax ne ukrade plavi bas. Kako ukrade, jebaću mu mater, sad mi je chat odblokiran, brate. Sad mogu na ovu chat da pišem, razumeš, ovo, recimo. I kad to napišeš, opet ti daju 25 nedelje blokiran chat. Ko ih jebe? Tačno. Ta poruka je bila za real. Pa da, ali šifrovana na Swahili, brate. Da. Jugovića Madar. I imamo ovde super crazy PL, brate, on će da nas, razumeš, i seca obojicu. Brate, super crazy je ko igra s njim. Imamo jebanog Poljaka, brate. Ja bi ti rado vordovo ovaj crveni, ali neću. Iz razloga što mislim da će Jax odmah posle plavi da genka mene. Ma će proba da ga ukrade, breče. Taman da mi da razlog da ga iznapsujem. A ti to onako voliš. I'm moving as fast as I can. Yes. Živ je crveni buff, brate. Živ je crveni buff. Stay down. Going. Sam ti rekao će mi ganko je prvo. Okay. Pa čekaj, odakle on onda počeo, od plavi ili od crveni? Ili od crveni, to je jedno, mene svog ne gužio. I'm moving as fast as I can. Ajdemo, brende! Jax vas pobije. A ubi ga Yasuo. Jebati Jaxa. Yes. To je baga, ne baga. To ti je sad. Kill. Upravo sam isklikovao, brate, velikog kripa, a ovo je za anali dobro. Se vidi koliko ne znam. Ja ću ja malo u bazu pa ću da dođem gore, vidim da
Nešto ne ide. Mu ide dobro. Ide, a? Pa ko je koga out levelovao, jebe mu sisu. Ne, Jax out levelovao. Ja ovdje po mojoj procjeni vidim samo jednu grešku njihovu. Nemaju s koga, ili imaju bre. Nemaju. Nema ko bre da radi kombo s Yasuo. Ima ward dole, nema. Ima. Ćemo jedan tower dive, brate, a? Pa moraš da popuštam ovo. Evo mene dole. Ej, izvini. Ja sam jungler, moram da budem napidan. A što li sam onda ja pucao u... To se zove KS like a boss, brate. Sad će mene neko da izjebe like a boss Soraka. ovde, žešće. Beži tu Jax i Soraka. Vidi stvarno bre ovo Soraka. Samo da ja dovatim level 6 da bude zanimljivo. To je Soraka prešla ovamo. Možda je rešila da trola, brate. I neko mi spama Facebook u najveće sporuke. Molim vas, nemojte da me ometate dok pravim video zapis stoleća. Ja sam trenutno protiv dvoje. Jel da? Sad Soraka kad te stisne gore, brate. Nije što stisne mene, nego što će održava njega. Ovo, brate, ili je neka zajebana strategija što rade ili... Pa zato što sam mnogo bio tišao stvarnik nad ovoga. Ili je neka opasna taktika ili ova Soraka se posvađala sa Eza. Ima ovdje nešto da se gankuje, bre. Ajdemo, brende, brate, sad da napravimo jedan kill ovdje tu. Ajde, bre. Meni će ubio ovdje. Pa neću pucati. Ajde, idem gore. Ne, ovo, sačuvao sam ulti. Begaj odatle. Evo mene, stižem, idemo na Shena. Evo ga ovdje. Pa ne mogu, brate. Ne mogu. Probali smo. Ne mogu, Soraka ga pokrepi mnogo, brate. Daje mu i armor i sve. Nema veze. Ajde, ja ću ti zamrznem liniju dok ne dođeš. Brand stop please speed Yasuo, pa nije ga napidao toliko, 2 kila mu samo dao, šta je to? Brate, ja sam prsto na top, ne mogu da idem po tim tvoje, nikako sve, ne, ali viš kako prolazim. Ona pa on, pa ona pa on. Isto tako i ja prolazim. I sad ću tu bio. Ma neće. Ali ako priđem oće. Ako priđem će me ubiju sigurno. Pogledaj, pola kulu mi oborili. Samo što... Ne mogu, nema šanse da kodih dobiju.
A ovi gore ništa ne rade. Pa šta ja treba da uradim, da te babysitujem? Evo stiže ti Blitz. Se bude uz tebe sad. A ja odo nazad. Gledaj bre, taj heal, pola sam mu skinuo, pola mu dopuni. Vaš je. Kurac je vaš. Ma vaš je bre, stani. Tako je bre. Ivčo. Pa kurac moj! To je bio ulti. Svi su gore, ne ulti. Svi su gore, i Ezov ulti, i Yasuo. Čekaj bre, Yasuo je ovde bre, jel ga ja nisam lepo vidio? Yasuo ubio Blitza. Svi su bili ovamo. Ja moram na mid onda. Moram na mid, da ultiram ovog Eza da ga ubijete. Ili Yasuo. More Eza bre, a? More dvojicu bre. Brate, ja imam 38 na farma na kripa, ma jebi ga u dupe, brate. Ivaj se, zakila. Nemoj do mojega. Dođi bre, ja stupno malo da... Soraka dobila partiju, brate, s ovaj što je prešla gore, ona dobila partiju, verovo ti ili ne. Ujebala. Pa out farmala me Vence na top izdravo od para. Ja out farmam, brate, za glavu. Dobre, lepo. I'm moving as fast as I can. Double kill. Good game, I can't carry it, kaže naš Poljak, brate. Kako ste bre, tako bre, kreteni od naciju bre, jebo vas neki u dupe. Ste toliko samouvereni, mislite da ste nešto. Šta ovaj hoće? Gank mid, what the fuck. Sam ga gankovo malo pre. Drugi put. Treći li je, bedni ga. Hasagi! 4-0 jasno. Aserio! Tako je bre, drugari. Evo ga, double kill. Ajde bre, Kate bre, ubigaj, jebo ti pa mater. Blitz, you are good, well played. Dobar za u kupus. Sad bi ja kao trebao da ga spasim ovde, jel? Spasio sam ga. Ovaj se... Haha. Dominating. Idemo Ivčo, dominating, brate. Moj se tamo gore grupira s novom. Grupiram se, ja sam ga nagazio, na kulu sam ga nabio. Samo ga ti nabijaj gde god hoćeš, oproštenje, samo da mi lepo ovde, da se ne brukamo bre, brate. Evo ga Blitz opet povlači. Godlight. Brat Poljak nam je godlight, da ga jebe. Brukamo se, brate Ivčo, da ti kažem ja tebi. Brukamo se, Poljak nas nosi. Kate, since you're Polish, you're pretty damn good. Yes.
Ide Jax kod mene, ide i Yasuo, baš lepo. Ide bre, evo ga Yasuo na mid bre. Što da mu ukradnem ovaj put? Ajde neće. Evo ti ga, crpo da kontra. Sam ti rekao da ide Jax kod mene. Jax da, ali Yasuo je bio ovde. Nemam ulti, mogu da dođem gore, ali ti se da krepiš. Pa da li mogu ja nekada se bijem jedan svojim Shenom? Pa ne može, Ivčo, ne može tako. Shen, brate, nije lik za 1 na 1, evo ga Jax na mid, brate, svi su na mid. Ja sam mrtav, ali bio sam Shen. Da pojurim ovoga Jaxa. Gde ćete bre? Hoću svi da budu pobijeni u roku od odma ako nije problem. No nije, samo ti naručao sve ću ih sve pobijati. Evo bre, brate. Budimo Eza, koji nam ne može ništa. Neće nešto uradiš, neće. Samo možda pobegneš. Pravili su jednu glupost, brate. Kakvu glupost? Pa probali su svim silama da me dinaju gore, a vi ste dobili sve ostale linije. A je to tako treba? Sem nije. Mislio da bude tako. Idem ja da ispušam to, pa vi se držite na mi. Odo ja nazad. Top će padne za sekundu. A, Ivčo, brate, loš ti je farm. Pa jeste, igrao sam protiv Soraku i protiv Shena zajedno. Šta misliš, a? Pa mislim da ti je loš farm. Aha. No, mi će tu da povadimo, ništa ne brini, će da budeš iznešen. Imaš sreću što igraš, brate, sve sami profesionalci, naročito ovaj legendary Poljak da ga jebem. Koliko bi je dan naš drugar, koga neću ovde da imenujem javno, sad popizdeo kad vidi da ga nosi Poljak, brate. Pa to onaj Šaban, a? Taj Šaban. Kog naravno neće da razvlačimo javno ovde. Red, Den, Team, Fight. Ali pardon, ovaj engleski je... Ne mogu s Yasuom da se bijem još uvijek jedan na jedan. Evo ga Yasuo, brate. Ide gore tamo negde. A? Če ga bijemo? Nećemo, hoćemo. Ne. Shen. Idem bre ja na Midor feed bre da pušam. A vi si jebite Idi mater na top, duša. idi na top, sad će oni na top. Ma evo ih oni ovdje bre. Sad će siđu svi dole. Da je ga blitz brate, opa. Pa nije tu Caitlyn, nisam ni ja, Shen pušat top, on ima ulti, verovatno. Nema veze bre, mi će ga sami ubijemo bre. Viš, sve sam ga ja iznapančirao ovdje. Sad ćemo da bijemo ovi dole. Shena ne vidim. Evo ga i Jax, brate. Pa tećeš se Jaxe, bre, sine, bre. Tećeš se Jaxe, brate. Ej, ti ovo, opa. Idemo. Mora se malo napunim, bre, sve sam manu ispucao, bre. Ja sam i sa spori tankovi, bre, spamer, razumete? Evo ga, prvi put da je blitz promašio sam u ruku. Brate, pogađaj kolej blitz. Dobar je. Gledaj ti ovo bre, brate, šta im ja radim.
treba AD carry kad imaš malu bateriju. Trebeš ubiti pod carry. Koga jebe? Poljak je kod njih i sve Meni si ukrao jedan, njoj si ukrao 2. Nek me prijavi. Gde ja, brate, okinem ulti, tu šoder ostaje. Sad bi trebali da dajem. To poslikno, ja ću da pregnem što je brže moguće. Vi tu, šta znači? Mi smo zapravo njih dobili ladno bez tebe, Buco, brate. Ti svestan toga. Sad samo ja da uzmem blue. Vidi ga, živ ti smo. Baci pogled ovdje kod mene, gledaj ga svinja. E pa neće ga da svinja, pa ne može. You don't need it. O, kako je lepo kad imaš neograničene poruke, brate. Ulazimo u iskušenje da mu kažemo nešto, ali nećemo javno vređati poljsku naciju. Tu plemenitu naciju, brate. Gdje ste, bre? Ajmo ovdje, Ivko, dođi ovamo. Ti si tamo, evo i mene. Opa, promaši ga. Ovo mi je prvi ulti da se mu strana. Vi ste začukani. E vidiš, tebi nisam teo da ga kradem, ti si moj čovek. Ne, nisi. Pa nisam, majke mi, bre. Bio mi je na cooldown, samo to imaš sreće. Da mu ukradnem ovo. Ajmo, brate, da završimo ovu profesionalnu partiju, rutinski onako. Mora, ovaj Poljak nije lođen, a? 12-0 ima. I'm moving as fast as I can. Brate, kad se Vayne i Caitlyn pare da ruše nešto. A ja bi mogao da odem malo u banku, kupim neki item, a? Ne bi bilo loše. Daj, reći. Ja mogu samo da uskočim, da vam upalim ulti i da tu ostane, ako hoću. Šta sam preživeo sad je bez ljudi? Ma brate, otkinuo si ga, bre, bez tebe ne bi ništa uradio. Pravo kažem, nisu nam se nešto pokazali u protivnici. Nisu. I'm moving as fast as I can. Okay. Got it. Ajmo zmaje. Ajde, i redno bi bilo jednog da uzmemo za partiju, a? Going. Čisto da popunimo prosek. Stay down. Ovaj Blitz, ovaj neki naš, bre, Mirko ili MLRK0, Mrk neki.
Evo ga Jax. Ma tu je Jax, bre, brate. Bio je mi. Ali uskoro neće da ga ima kad ga ja dolatim. Dođi ovamo, bre. Ne si pošao. Skulaći se za štit. Neće, bre. Ipšo, nemoj da me prodaješ, brate. Dolazi ovamo da ubiješ Jacksa. Gde da ga ubijem, bre? U glavu. Bi ga da hoćeš, samo ga ubi. Brate, Allah mu pani jedan koji skoro promatio. Ajde, sjebi se. I to je otprilike kraj ovim igračima nazovi. Jeste, GG.